Evo nas na putu ka... Veljko. A ne, to je trebalo. Okej, ne, to je trebalo. Ročići gledamo ovako snimina. Veljo, gledaj kod vodiš. Planinarski dom, pisalo je planinarski dom, nije to to. Znači, idemo na trku, 25 km, Tornička Vobija. Dobro jutro svima. Ja sam s vama Veljko. Kakav je burek? Burek s mesom za doručak. Pred trku. S mesetom. Živeli. Da li je ovo dobra opcija, vidjet ćemo. Žive. Živeli? Braća Renadović ima onaj preko Bozorović, ne znam da li znate taj put. A taj put je bukvalno s jedne i s druge strane šuma i skroz krivine, znaš kako je, ja krenem sa mamom se vratim, što znaš i sam da volim da vozim prugam po putu. Da. I one krivine, ja. Hvala, hvala. Ne, ove znaju kuda idu očigledno. Ova je zakačila tarabu. Ja, vidiš što je ostavila tarabu na srput. Opa! Gdje si Đukac? Zdravo! Šomi, opiši u 3 reči zašto voliš trčanje na planini. Zato što je izazov, zato što je drugačije i zato što se punim pozitivne energije. Veljo, zašto voliš trčanje na planini u 3 reči? Zato što volim. Evo, čari planinskog trčanja. Da. Pa da te Bože nesova. Vidi kako gledaju u kraju. Ali ne znam, ovo 1, 2, 3. Da, dobro guram. Bilo je nizbrdo jedno 5-6 km, ali tako? Da, sigurno. Otprilike i sad se penjamo već neko vreme. Onako umereno, ništa specijalno. Pa posle opet nizbrdo. Posle opet nizbrdo. Pa uzbrdo do kraja. I još jedno, znači odavde još jedno 16-17 km. Kažu mi cigani kao sad startite u vesti. Kao je, sjećaš ti sine, je tato bio zatvor 5 godina. Ovo sjećam se, pa je, sjećaš da sam bio u Ćeliji. Sam Mika. Hvala.
Hvala također. Kakav je život ovdje u planini? Super! Najlepši, jel da? Samo napomena da ne varamo, nego pomažemo ljudima da isteraju kamion uzbrdo. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dođi govedio, te bar malo sam. Da se i ovaj upiše, sad što ti Našao je planu da si bio na 4 kilova, u tomu si bio. A ovo ti je da si bio na 4 kilova, kao nije. I kreće uspon za kraj. Pazi, Veljo. Si dobro? Dobro. Evo malo i asfalta. 16-17 km od starta, ali tako, Veljo? Da. Otprilike. Sad smo već Znači još nekih 8-9, trenutno smo na ovom asfaltu. Vidjet ćemo koliko će to da potraje, nadamo se ne dugo. Neće sigurno. Moje noge se drže dobro za sad. Malo mi smeta kamenje, ali nije strašno. Gore idemo. Sad je pravi udarac. Vrhunske elektrolite, enduroliti. Ja čekam na Extreme enduroliti. Znao sam da ima neki lik na trkama koji to radi. Znaš šta? Evo, ježimo se. Ježimo se kako puca sve. Ja jedno čekam pasuljolite. Pa se vidite. Ja pivolite ako se To. Pa vreće mi Maja, sad će Maja uspjeti. Co? Nikolić. Maj za nas. Da, par minuta. Lep uspon za kraj. A Veljo, šta kažeš? Još 4 km do kraja. I ovakav uspon, skoro do kraja. Lepa trkica. Baš lepo. Ovaj uspon na kraju je bio izazovan, ali smo ga savladali. Znaš kako? Najljepši način se potroši dan je ovo. Jest, bukvalno. Super. Bukvalno. Tu smo na nekih 10 minuta od cilja i završavamo. I čeka nas pasulj. To je najbolja stvar. Evo ga, pasulj. Ima gragu. Bravo društvo, bravo Ivančice, ajmo dole, dajmo na kapiju na koju ste izašli. Bravo. Bravo, Veljo. Ja sam to i donala nama. Traži neko mesto. Jeste.